Ljudi, jel se vama sviđa ova ograda? Treba još da se ofarba. Evo vidite. To sam radio. A rođak vario. Sad pravimo ovdje kapiju. Koja će biti iz dva dijela, jedna mala, jedna velika. Evo kvadratne cijevi. Evo vidite kako smo mi to odradili. Sad treba spovar i ovo je velika. Iće iza nje još jedna mala. Evo ljudi, ovo će biti kapija. Evo je mala vam. Ovo je velika. Dužina oba dvije ove kapije je 3,80. Znači ona će ići tu. Za sve one koji kažu da sam ja nehljep, vidite kako sultan zarađuje. Ljudi, evo kapije o kojoj smo pričali, evo i mene. Mi sad to varimo. Loš je materijal, tako da... Vidite, evo, kad smo našli vagu kapije, koliko je neravan teren, ispod imamo 15 cm prostora. Tako da ćemo nešto skontati s otim. Uglavnom, kapija, ograda, sve završeno. Sutra imamo, naravno, još ove kapije, brave. Dole one grančnike dok će se otvarat i da to završimo. Vi ćete gledat sve.
Evo ljudi, kapija je gotova, napravljena, sad ide farbanje. Imamo veliku, imamo malu. Da, ako odlučite da pravite kapije ograde, javite se, dogovorit ćemo nešto. Idu ljudi drva. Drva za zimu. Sad spremamo drva. Ja vozim. Uvijek ruše drva. Ne znaju, treba naučiti. Uklapala drvo u drvo i neće se srušiti. Ovo ćemo ispati. Ako ostavite. Svako drvo ima svoje mjesto, sam treba znati kako ćeš ga skinuti. Evo, nema veze jel ima granu na sebi ili nema. Sad ćemo sačekati patinu i janu i onda ćemo lagano da se ponovo vidimo.
Ты вот эти сейчас будешь? А не знаю, что. А вот эти, наверное, вот эти вот, наверное, сюда вот отдельно. А вот эти круглые туда. А? Так будет. Будем знать, где. Что? По-моему, значит, что на куверсе види. Понимаю. Что это? Зато будет так красиво. Одни так, другие так. Ну, а. Вот и лето пролетело, и зима опять настала. Достала. Она его сама, хоть каждая есть. Да, есть. Летом было хорошо. Знаете ли вы то китите? Знаю, что не знали. Человек се учит, как жить, все. Сейчас će neki писат. Jelka se kiti, a drva se slažu. Pa šta će drva, to nije posao. Pskaj pišut. Mi govorimo moje... kako ovdje većinom se izgovaraju. Tako mi svi znajemo svoje pasulu. Ljudi, Boga mi ovih dana je postalo hladno i naveći ujutro. Evo sad je sunce. Tako da sam ja odlučio, jebeš ljubav, drva su drva. Ja, ja. O, s Marija daže tože položila. A što je pura, niste? Ну я мало. Раз, два, макамис. Та велика, сюда ее можно будет. Ня. Дай. О. Фу, зато сейчас все сделаем и... И мирно. И мирно. Правильно. Куда падаешь? Бежала. Низкая китица. Вот так вот. О, это только, как говорится, начало. Это еще не было... Что? Сильного-сильного мороза. Pa dobro, tek je krenula, ali je hladno opet, kako god. Pored da mi je stepenije, smo imali 30-40 i nešto. Ešto, kako govorice, nije bila takih hladov, no, znaš, je takoja, gotovi sani letom. Znaš, leto, prigotovi se, zima. Pojedi. Da. Čovjeka. Zato ja sam da basketbol tijel onaj pripremio za sinu moju zimicu, zima se pojeti. Da, i to slovo. Tak vot, tak vot. Ono na, vot eto. O, vot eto. Vse. Зима. Веточки какие. Я из китла его. Знаешь, что досадно, что это? Что? Летом быстро. Раз. А зима очень, когда очень. Долго. Люди, ешь дрова. Дрова то порезат. Evo da vam pokažem šta je jesen u Višnici. Evo ovdje smo uzorali, mi smo vam rekli. Evo vidite. Uzorali, već pripremili za sljedeću godinu. Evo vidite gore, šta je jesen. Šta je jesen. Evo vidite. I tako, da? Brzo mi, da? Brzo, raz, raz, raz. Sledi kakaj lipata. No, umijem žeš. Sam pomes, Bože, što će tu brati. Ječke.
Da.